prirodi malo seckamo grančice drena za badnjake. Zimska idila, napadao sneg. Pao je sneg u Kruševcu. Jeste hladno, ali je zdravo. Inače se grančice drena stavljaju na badnjake. Zašto? Da te čujem, kamerman. Za zdravlje. Tako je. I to se stavi na badnjak, jel tako? A onda se ove bobice kasnije neko to Stavi u vino. u vino. Da, u vino se potopi na badnje veče. Pa se uzima za zdravlje, ono u kašičicu se To nisam znao. stavi po jedna bobica iz vina. I onda lepo ljudi budu zdravi cele godine. Još ako popiju 5-6 litra vina, bit će zdravi. Super. Ali se takođe stavlja u česnicu, jel tako? Da. To definitivno. Sad neko tu stavlja za Božić. A neko za Srpsku novu godinu, a? Ja stavljam za Srpsku. Pa i ja isto za Srpsku novu godinu. Znači mi po onom starom kalendaru. Da. A negde se i ne stavlja u kroju. To se po pravilu kao zove česnica. Česnica je božićna pogača. To onako slatka pogača. Taj se običaj još uvek najčešće zadržao u Vojvodini. Naprimjer, kod mojih kumova u Kaću se za Božić pravi slatka pogača česnica, onako lepa, lisnata. Nešto poput naših, ukus poput naših mili protalnih, koji su i slatki, i slani, koji mogu da se jedu i uz meso, i uz... tako se tamo za Božić pravi ta česnica i tamo se stave bobice drena i ko nađe neće imati problema sa zdravljem. Dobro, Vlado, već što voliš da pričaš, ne staješ. Isti si kao onaj... Sve me posjeća sad ova zimska idila i tvoja priča na onog Bosanca što otišao u Kanadu. Ja pobjedio. Eto, to bi bilo nešto o grančicama drena za badnjake i posle za proju ili česnicu za Božić ili Srpsku novu. Eto, malo nekih narodnih običaja na našem kanalu. Pa onda da se odjavimo ako je to, a? Pa ja sam se odjavio, odjavi se ti. Ajde ljudi, pozdrav.